sines ovdje. I da, napravila sam umjetni nokat. Pa neki LP Antonija The Artist, ili kako se već piše, čita, to jest da. Nek mi napišu komentare da ili je mogućnost. Mislim, nije meni ni loše ovako snimati, ali kako mi je zabavno. I da napravila sam LP sovu. Pa pojedinta ovog videa je, kao što ste pročitali u naslovu, da radim moj morning rutin. Pa krenimo. Moje jutro obično počinje tako što se dignem. Otićem po robu. Naravno to obučem. I čekam doručak. I kad doručak dođe, i naravno voda za školu. Naravno maknem tablet i telefon. Stavim jelo, a ovo stavim u torbu. I jedem. Nakon što pojedem, naravno zdjelicu koju sam jela, odnesem mami. Onda idem opet zube, naravno. Počešljam se. I padnem. Šalim se. Odem u sobu. I gledam televizor dok mi mama ne kaže da idem u školu. Budem malo na tabletu i na telefonu. Kad mi mama kaže da idem u školu, idi u školu. Odem ugasim televizor, ugasim na kojem sam stranici bila, na telefonu i tako. I krenem u školu. Pa nadam se da vam se svidio ovaj video, ako je, ostavite like. Bok!